Ljiljana Panić, glavna medicinska sestra u Domu zdravlja Pirot, među prvima je u našem gradu primila vakcinu protiv COVID-19. Pa ja sam u samom startu bila zato da se vakcinišem. Smatram da je to jedini način prevencije i zapravo da se izborimo sa ovom bolešću. Tako da ni jednog trenutka zaista nisam bila u dilemi da li treba primiti vakcinu ili ne. Smatram da je na kraju kraja vakcinacija revolucionarno otkriće čovečanstva, tako da sada neke teorije zavere protiv ove vakcine ja zaista niti želim, niti prihvatam tako nešto. I u svakom slučaju moja preporuka je za sve zdravstvene radnike i uopšte za celu populaciju da treba, znači svi koji mogu da prime vakcinu, da je prime. Na osnovu programa Ministarstva zdravlja i Instituta Batut u prvoj fazi Zavod za javno zdravlje Pirot dobio 215 doza Pfizerove vakcine. Za zdravstvene radnike opredeljeno je 150 doza i danas je počela vakcinacija. Ove dve ustanove koje će se vakcinisati ovde u ambulanti bolnica, to je nekih 150 doza, a na osnovu broja opredeljenih radnika. Ovo je prva faza, odnosno davanje ove prve doze, znajući da za tri nedelje ide i ta takozvana revakcinacija, odnosno davanje druge doze COVID-19 vakcine, koja bi trebala da da neki solidan imunitet do eventualne naredne sezone epidemije COVID-19. Na osnovu spiskova koje već unapred imamo pripremljene i definisane dinamike, koju u stvari i diktira sama tehnologija, sam postupak pripreme i davanja vakcine, mi ćemo imati otprilike u svim ovim danima do subote neku frekvenciju od 5 do 6 zaposlenih koji će na sat vremena moći da prime vakcinu. Po primanju vakcine obavezan je medicinski nadzor da ne bude neželjenih efekata. Interesovanje zdravstvenih radnika za imunizaciju je veliko. Vakcinacija je na dobrovoljnoj bazi. Pa vidite, ja ne mogu da licitiram sa brojem onih mojih kolega i saradnika koji će se vakcinisati, obzirom da se radi o dobrovoljnoj vakcini. Ona jeste preporučena, ali je dobrovoljna i svako se lično za sebe izjašnjava da li želi da je primi ili ne. Ja kao zdravstveni radnik mogu savjetovati i obrazlažući tu opravdanost za primjenu ove vakcine. Ja sam je sam primio danas ovde. Smatram da je to odgovorno, ne samo za mene, nego i za sve ostale sa kojima ja stupam u kontakt, počeo od mojih najbližih pa nadalje. U Domu zdravlja Pirot zaposleno je oko 250, u opštoj bolnici oko 700 radnika. Ilić očekuje da će u Pirot uskoro stići nove doze Pfizerove, ali i ruske Sputnik V vakcine. Kada one stignu, vakcinacija će biti nastavljena po određenim prioritetima.